Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, danas konačno imamo gosta u videu. Ćao! Konačno, trenutno sam ja kod Lorine, ona nije kod mene i ponovo vam snimamo video. Pre godinu dana sam radila challenge sa Aleksandrom gde je ona bila zamorče moje, tako da ću vam ostaviti dole link. A danas ću ja biti njeno zamorče za ovo. Imamo What's in my mouth challenge. Ja imam maskicu za oči koju će biti na očima. Imamo šminka će otići totalno u haos. Ajaj, ona ima moju kaznu. Proizvode. Da, zato sam radila u Zagrebu. Bila je dobra, baš. Ja sam divna dete. A ja idem da stavim ovo noći, a ti možeš. Baš. Danas nam je, nažalost, zadnji dan. Samo da mi ostanu obrano. I nakon što pogledate ovaj video, obavezno pogledajte video na ovom kanalu sa Ružom. No, ja sam, ne vidim ništa, ali samo da mi ostanu obrano. Ajde, bit ću dobra i prvo ću početi sa ovim. Samo da mi ostanu obrano. Ostat će. Mislim da to treba da najveća muka. Ajde, otvori usta. Sir, abece. Da, to si ja jučer. Lepa. Ovo, nešto više o tome ću vam reći nakon što... Laši nakon se! Nakon što je pogodi. Mama! Ne, ovo nije još stvar. Znaćeš odmah. To je užas inač pravila. Moje grupo delo. Ko je gledao vlog? Znači. E, sad ide nešto. Što Ruža kaže? Šta Ruža kaže? To je ovo. Je to ono zeleno? Nije se. Prosula sam. Ne može. Uj. Plašim se. Ma, bit će dobro. Neće. Moraš malo začepiti. Tvori se. Tvori jako. Čekaj. A, znamo ova pljuvina. Ba šta ova pljuješ? Ja sam već mislala će početi ovo. Jao, bože. Pljuvina, znam. Ljak. Ja to imam za doručak. Ja sam rekao fuj zato što ja to nemam. Ja sam ranije to jela za doručak standu. Ja volim da mi tu je. Sada ide ovo. Samo da mi nije stavila na zelena, toga sam najviše plašila. Sad ću vam reći šta je to kad Ruža proba. Uči jeste zelena. Da, 100% vam zelena. 100% mač! Neću! Nije ono, ko je zelena, misliš one bubice? Nisu te bubice, jako je zelena. Nisu bubice, ali je zeleno. Čekaj! Hao! Ljudi! Jel znaš šta je? Masline! Ne! Poštete od zelenih maslina. Fuj! Ljakas! Sad ide ovom. Još te ne volim tu poštete, paštetu. Fuj! Samo 1, 2, 3 proizvoda smo. 4 smo. Ups, sad ide ovo. Bićeš sretna, sigurno. Treba. Ajde, uzmi. Sad zatvori. Ajmar. Nisam zločesta. E sad ide ovo. Ja se nadam da se kod vas kaže isto kako kod nas pa da ćeš znat, ali ako ne... Loše, dobro. Ne znam. Tako ima i ona znam. Nije. Čekaj, otvori. Ne znam kako kretan trenutno, tako? Ne, izgledaš super. Znači ja spavam s ovom. Ne mogu spavati. Ne može zaspati bez toga, ali se jutro probudi bez toga. Iz mene nije to zbog toga razloga. Nije ono jutro sam probudila s ovom. Bar sam je gledala video. Ajde, otvori. Znaš šta je to? Neki začinca, samo ne znam koji. Smrvljeni bosiljak. Znao se. Kako sam gleda. E sad ovo. To je vegano, baš ne volim. Sad sam dobra. Sve ti verujem. Ju? Uništi me, dete. Uništi. Ajde. Ne, dobro sam.
kolor. Da. Šta mi još ostalo? Aha. Sada... Malo je u tekućem stanju. Ti se bojim? Da, bojim se. Dobro, nisam zločita, nisam ništa od kokijeve hrane ti stavila. Majko mi je, dobro mi je stavila u zeleno. Hvala Bogu. Znači, otvori usta. Zašto pljuješ? Šta je bre ono? Ali nije ništa odvratno. Samo ti se pomiješalo sa s tim mjestom južnjima. Ima nešto kiselo, gorko. Jesi luda ti? Ne moći, ima moći da je to ono što stavljamo u kafu, tako? Nije. Ne znam, brate, šta je ovo? Ne, ne, ne. Ajde dok ti pogledaš ovo. Sos. Idem progledati, jel snima. Neki sos, nešto. Ne, ajde, nešto... Daj mi neki nabavišti, ne znam... Bijele boje. U životu ovo jela nisam, ne znam. Bijele boje. Mliječni proizvod. Kefir. Skoro. Mlijeko, jogurt. Jogurt. To je jogurt. Pa samo ti se pomiješalo sa svima što imaš u ustima. Znači, bosiljak je sa povešanom sojim ima ukus kao da piješ nešto sa nekih slatkih, kao slatko slani sosnik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I zadnja stvar, koja je najgora. Pa šteta, 100%! 100% će mi isto. A nije, opravo, sam sam se šalila. Da, ali pošto si bila tako, ne! Stranice, imam jednu borbu sa za tebe, pošto si bila tako dobra, i ja sam bila previše dobra. Ne! Plašim se. 11. bonus stvar je odvratno. Ovo. Jel odvratno? Ne. Tako. Otvori tu. I nagni glavu nazad. Gremo mu dalo. I eto ga. To je to. Dalo. Javno. Da vidimo broj. Ostale su. Sve ostale. Nije razmislila ništa. Ništa. Samo ćeš ih morati trebati malo počešati moment. Ako vam se dopao ovaj video i ako mislite da ono nije normalno, lajkujte ga, komentarišite, ne možete da komentarišite, da sam isključila komentare, subscribe-ite se, share-ite i pripazite se njen kanal, pogledajte njen video, a mi se vidimo kad ja dođem ili kad on dođe ponovo. I vidimo se nekom drugom videom. Ćao! Ćao!